Gospodine Božiću, evo danas treba da počnu zvanično radovi na nadgradnji vaše škole. To je onaj projekat prošlogodišnji, ako bismo mogli da kažemo tako, kod Ministarstva prosvete. Ajmo da se podsjetimo o kakvom je projektu reč i šta će to škola imati novo kada bude projekat završen. Da, radi se u stvari o projektu rekonstrukcije i nadgradnje. Oko 800 kvadratnih metara u objektu gde su laboratorije, radionice i sportska sala. Inače, to je program modernizacija škola. Za taj projekat smo konkurisali zajedno sa opštinom još 2012. godine. 2013. smo dobili obaveštenje da je prihvaćen projekat. Trebao je prošle godine da počnu radovi. Odložene su za proleće. Dakle, danas, 8. marta, useljavaju se izvođači radova i počinju radovi na tome. Rok za završetak je 1. septembar. U prvom delu, dok su još đaci u školi, radi se o rekonstrukciji dve radionice, gde se obavljala praktična nastava za elektrotehničar za elektroniku na vozilima i sve saobraćajce i vozače motornih vozila i tehničare drumskog saobraćaja, tako da smo prethodnih dana imali problem, to je trebalo sve isprazniti. Tu se radi negde oko 200 kvadratnih metara rekonstrukcije i nadgradnja sprata gde ćemo dobiti još tri prostorije. Jedna radionica za energetiku i dva nova računarska kabineta. Tamo negde oko 20. juna trebalo bi taj deo sve da bude gotov, a onda kad se raspuste đaci prelazi se na prednji deo, da kažem spajanje sa glavnom zgradom, gde takođe je rekonstrukcija između mašinske radionice i sportske sale. Tu se nalaze magacini, sanitarni čvorovi, slačionice koje su kod fiskulturne sale i podiže se sprat. Na spratu se dobija hol koji će biti spojen sa glavnom zgradom sa novom toplom vezom, dakle komunikacije koje su sada problematične u školi će biti rešene. Dobit ćemo biblioteku sa 130 kvadratnih metara, biblioteka i čitaonica, prostorija, sanitarne čvorove koji nedostaju i za osobe koje imaju poteškoće sa kretanjem bit će instalirani lift, kako bi do svake tačke u školi moglo da se dospe. Naravno, radi se tu i elektroradovima, radi se i o hidrantskoj mreži spoljnoj, električne instalacije u tom delu nove, mnogo je posla i nije ni čudo što je vrednost radova oko 350.000 evra. Posle toga, čitav taj posao u ime Ministarstva prosvete vodi posebna jedinica koja se zove JUP istraživanje i razvoj. Trenutno ministarstvo i savjetnici u ministarstvu specificiraju opremu. Mi smo inače konkurisali još pre toga za opremanje, naročito ovih novih prostorija i očekujemo za par meseci da ćemo dobiti konačni spisak za šta možemo da apliciramo i naravno mi smo ranije aplicirali, boga mi, negde oko 200.000 evra u opremi, a ako bude 100.000 evra, bit ćemo prezadovoljni. Dakle, čekaju nas i organizacioni problemi, ali mislim da će septembra škola biti u novom ruhu, nisam spomenuo i fasade se rade, da bude ispoštovana i energetska efikasnost i tako dalje. Znači, po svemu sudeći nećete vi stati ni na ovom, je li tako? Da, iza toga, rekao sam, ići će tender za opremu, vidjet ćemo koju, ja u ovom momentu, ja znam šta smo aplicirali ranije, ali šta će od toga biti prihvaćeno, to ćemo tek vidjeti. Osoba zadužena za to iz JUP-a istraživanje i razvoj, stalno sam sa njom u komunikaciji i otprilike za jedno dva meseca ili otprilike na polovini radova kad bude bit će tender, naravno ne samo za našu školu, nego za sve škole, ima i 50-ak u ovom trenutku u Srbiji, gde počinju i radovi programa modernizacija škola i zatim i opremanje.